Jo, izgibao društva, sam sam, ajde dođi. Ajde. Ćao. Ćao. Šta reš? Evo utovarujem ugalj. Kakav bre ugalj, viš da sečeš limon, bre, šta lupaš? Pa sad me pitaš gluposti šta radim kad vi šta radim, sjećam limon. Osim. Neću. Neću. Ne jedem te kisele stvari. Jel idemo, ajde? Osim, napravim limonadu. Ajde bre čovječe, idemo bre Barsu da igramo već, normalno. A danas Barcelona? Danas Barcelona? Znaš šta, imam limun, imam vodu, u cesmu i sve, imam sastojci, ali mene fali, da fali nada. Znaš ti kako se pravi limonada? Kako? Pa znaš, treba voda, limun iscediš, ali mora da ubaciš neku nadu i onda da je gnjecimo. Znaš, i da iscedimo od nje, pa onda kao limun i nada, limonada, onda držimo jedno 7 dana u frižider i onda može da se konzumiše u višnje osoba. Dobro bre, Tuto, pusti sad te nade i te limunade, molim te. Nada ovako na gornjem spratu, gore samo da je sad čekamo, ti tako kako si ovako opasan, preplašiš je, ona da živi divojatsko ludilo i onda je ubacimo na brzinu i sjedimo i poslije da je pustimo neki zezena. Šta je to? Šta si još molim? Udari glavu. Slušaj, batali sad te nade i limunade, ajde idemo na Barsu, čoče sam ti rekao, sad osjećam će da zgrnemo neke pare. Pa kad odemo na Bahamska poloostrva. Zdravko. Ja i Slađa, kad odemo. Ja bi išao, ti znaš kako se Cvrki ljuti kad ja s tobom idem tako kalanzam po te kladionice i to. Poslije kaže da sam neinteresantan, ali tako, otkud ja znam. Znaš da to na mrzine, u stvari niki te ne podnosi u kući, za to. Šta si došao, onak sam tako nervozan da nas nema spojno. Sad bitno, nemoj da si lud. Sad je najbitnije da zgrnemo pare i posle. Zdravko, pare. Zgrnemo pare, koliko si ja da nas puko pare. Osjećam je. Zdravko! Šta je? Kako se toga nisam setio, svi budala jo, bože, o čemu ja razmišljam, ti mi odakle ti ja, Zdravko, druže moj tupavi, sugavi, Gdje možete ne znam, di ti mozak gleda? Vidi Zdravko, imam nešto da te preupitam. Da li si ti, Zdravko, možda zaljubljen u nekoga? Šta kažeš? Da li si zaljubljen uopšte, da li voliš ljubav i to da si ljubavni core? Ja da sam zaljubljen? Šta ti je bre Tuto? Pa ovaj da znaš da je moja nesuđena ljubav. Ko bre? Pa Slađa bre. Jao da, jao kako sam glup, druže moj, slušaj ovako, vidi ovako. Pošto ti znaš da ona tebe ne podnosi, ti mi izađeš, ona ide u kupatelu i to je, dobro, vidi ovako, slušaj. Dobro. Da li bi ti želeo, Zdravko? Želeo. Da te Slađa voli i kad ti ne iđeš, ona ovako skine se goli, kaže, Zdravko, uzni me, a bi želeo to da bude? Pa kako ne bi želeo to? Gusi Ja bi to najviše želeo na svetu. Gusi sme, Pa Zdravko. ko guši? Izvini. Pa ne mogu. Izvini bre Tuto. Mogu diše, ne? Izvini Tuto, šta ti je? Ovo ti se uđebalo ovo, više. Da. Tuto, ja bi to najviše želeo. Znaš ti da ja sam lud bre za Slađu. Pa ja kad bi ovako, pa ja daš da Slađu. Pa ja bi sad bi skočio s ove terase, pretvorio se u vetar, u pticu koja leti sa svojim pernatim krilima i odlazi ka jugu i stapa se u horizont. Skenio si se mnogo, poći da me davi. Niske strasti i šerom stoji. Krenuo si bre cepaš neku poeziju, stvarno nisi normalno bre. Čekaj bre, to još nije počelo da deluje. Ja Slađu bre obožavam, pa ja bi... Dobro, razumeo sam te sve. Vidi ovako, mene donojam prijatelji Sarajeva napitak ljubavni koje ona ako popije ima te voli do kraja života. Ja ne verujem. Šta priča? Pa kako je ljubavim? Mora mi daći 1000 eura. Mora mi daći 1000 eura. Ja znaš kaki napitak. Ona ima popije i poludi za tobom. To. Kaži mi, je to stvarno istina za taj napitak? Nemo me zebaš. Čekaj. Nema, Zdravko, ne. Ja sam to platio 2000 eura, tebi ću dam za 1000. Kako? 2000 sam platio, daj ti 1000. Zato što mene Cvrki voli, nema potrebe. Polako. Čekaj, ako ja to njoj
Vidi ovako, mora ja tebe da objasnim proces. Kako? A nemoj da je neka zebancija. Kaka zebancija. Tuto, nemoj, ja ne želim pare za slađu. Znaš ti da ja kad slađu u pitanju, ma ja ću sve bre. Dobro, samo se smiri, vidi ovako. Evo, smiram se. Ude se ovo skine, se ovo belo, to se ne jede. To ne jede. Sipa se solji, kad pije kafu, ona popije kafu, kad te pogleda, gotovo, sve, ona je onda tvoja, skine se gola i volite si to. Nego, slušaj, znači, to najbolje da uradiš kad pijemo kafu, dođi pridvice. Pijemo mi kafu, ti kao slučajno si da su, da se napijemo kafu, kako ste? Sipa su kafu, ona te vidi, gotovo. Daj 1000 eura. To što stvarno deluje. Deluje bre, garanto na životu, šta si bre poludeo bre? Slušaj, pazi, nemoj da me zajebete. Nema ko bre, kakve zajebete bre, ko te... Znači ja slađa odmah čim to sipam i ona odmah poludi za mnom i ja mogu odmah da je... Zenis, veselje, ajde, nek si sa sreću. Ajde. Jao, Tuto, što sam srećan. Ajde. Jao, Tuto, što sam srećan. Dobre, idi sad, idi budi srećan. Ljubavni napitak. Idi voli se slađu. Evo što mi izguzva čovjek. Izguzva me ko novine života. Šta su? A se ja profitirati od svoga suljusa da pravim bidnji stalo. Ko zna što mu je prodao neku glupost. Ako ga toga slađe voli, ja se ubijem od... Dedu, vatim ovu Nadu da napravimo ovaj limun. Nado! Odi, Naki, komšinice! Ko zove? Sam. Pa vidiš sam sad, šta hoćeš be sad ti? Bar samo me budite. Šta? Gde si bre, tata? Evo, drejam malo po nešto. Jeli, gde su stali? Šta bilo? Gde je slađa? Nemam pojma, ali da pere noge u kupatru, ajde. Odlično. Slušaj, tata, imam strašnu ideju, vidi. Kako ću sad, pazi, ti znaš da sam ja zaljubio u slađu, ti to... Znam, nažalost, ajde. Slušaj, imam strašnu ideju, kako će ona da se zaljubi u mene? Jel hoće? Hoće. Kako će da se zaljubi? Slušaj. Šta ti to, raketa? Či da je napiješ? Nije, tata. Nego? Ljubavni napitak. Ljubavni? Da, vidi, gledaj ovako, spio kafu danas? Ne znam, nisam. Vidi ovako, gledaj, imam strašnu ideju kako ćemo, gledaj, uvatiš da skuvaš kafu. Znaš da kuvaš kafu? Ja ti kuvam kafu. Pa dobro. A gdje ću ja ti kuvam kafu, gledaj, već mi? Pa ko ću kuvam kafu? Ma nemam pojma je kuvat Cvrle, zove Cvrle. Dobro, gledaj. Cvrle! Dođi! Jao! Sedi. Jao, što si? Radiš? Slušaj, pravimo jedan strašan plan, vidi, gledaj ovako. Ti znaš da kuvaš kafu, Aha, najbolje na sebi. Zna da kuva kafu najbolje. Gledaj, skuvat ćeš lepo ovako kafu. Hoće? I vidi ovako, i uzmeš lepo ovaj ljubavni napitak. A znam, to je meni Sulja isto prodao. Sulja, dobro, da, Sulja. Vidi, znači taj ljubavni napitak staviš u kafu koju ćemo da damo slađi. Čekaj, zdravo. Čekaj, Previše informacija. Čekaj, evo, ovako ćemo smislimo plan. Gledaj, pazi, vidiš što će da radim, evo ovako prosto. Ti lepo napraviš kafu, 3 kafe, uzmeš, pazi ovako, uzmeš kafu i desnu šolju u kojoj ćeš da sipaš napitak, staviš lepo slađi, onda u sredini meni i tati sa leve strane. Jesi zapamtio, aj ponovi sad. Znači, sve znam. Znači, levo tebi, tata do slađe i kafe. Hoće sve pomešati. Ma neće ponoviš jedno 30 puta će zapamti, ajde. Čekaj, nemoj da razmišljaš to, nego uzmi lepo meni najveću šolju. Ono što ima tamo
Znam, ovu jednu. Tu najveću šolju staviš meni, onda, onu tamo, tufničastu, desno daš Slađi i tu, u tu tufničastu sipaš ovaj ljubavni napitak. A ti hoćeš da se Slađi zaljubi od tebe? A vidi, gledaj, tati daš onu tamo nebitnu šolju neku, znači meni veliku, najveću, Slađi, tufničastu, desnu i tati levo. Znači, meni tufničasta, tati leva i tebi srednja, duža, espresso. Sipaj ti samo u tufničastu šolju. Sve za ljubav. Ljubavni napitak, ajde molim. Sve za ljubav. Ajde. Super. Ćao. Super. Vidiš, tata, jao, kad se zaljubi Slađe u mene. Tata, daš kakvu svadbu ima da napravim? Kad se Slađe zaljubi u mene, odmah ima da je uzmem i da je ženim. Odmah, automatski. Pazi, tu ima bude svadba, sve ćemo iz kladionice, pozovem, to je sigurno. Tu ima da bude svadba, Šaban Šaulić ima da peva, Rolling Stones ima bude predgrupa, ono da me mole da pevaju. Zdravo! Di ste, komšije? Šta ima? Preveti ga Mick Jagger. A tu si, a? Pa znala sam ja da ti možeš se smucaš, nego sam dolaziš kod te Slađe. Ja sad te razbijam životem. Izvim, komšija, samo nešto... Uđi, komšika, slobodno. Ajde, ću sednem, ajde. Zdravo, ćao, komšija. Zdravo. Ćeš kafu, komšika? Kakav? Stvari, nemamo, imamo. Ma pila sam kafu, neću. Pila je kafu, pija ona to da Di je se doma. smucaš, konju jedan? Nemoj, ljudima prvo tata stari čovjek udari srce ili tako nešto. Znaš da neću te bijam u komšiluk? Nemoj, Ću ti cepam u hodnik ili u predsoblje? nemoj da sad, kući pa će raspravim. Dobro. Ajde. Šta tražiš ovde? Opet si došao da gledaš onu Slađu, onu... Di je ona? Di je Slađa? Ma nije to. Nije Bere noge u kupatu. Nisam raspoložen na nešto se pijem danas, pa... Aha. Dokle misliš sediš ovde? Će dolaziš kući? Evo, pričam sa tatom, daj mi neke predloge za neke utakmice. Dođi Rolling Stones pa će da... Kaki Rolling Stones? Ma ništa, ja i Zdravko nešto smo se... Zdravo, Cvrle! Zdravo, Evo kafa, evo kafa. Stigla sam! Je mala, vredna... A da, Znači, kako smo se dogovorili ono malo pre, tati desna, a za Zdravka najveća, velika i za Slađu tufnasta. Kakva Slađa, kakva? ne bre, ne, to mi bez veze pričamo nešto. Evo kako. Ako dođi. Idem ja, čao! Volim te! Ti smo Miljana komšinica, čao! Ćao. Kakva je ova mala zgodnjikava, sepičantna devojčica? Da, super. A što ti piješ kafu? Šta će tebi kafa? Ti ne možeš kafu da piješ popodne, ne možeš, stvarno. Baš ću pijem zinat. Stavi meni jednu, mala! Važi! Mala, stavi veliku kafu. Baš pijem tebi zinata, tako imate bijem gratis. Ću popijem mu. Ti uzi, skuvaj drugu. Komšija, si ti uvijek ovako izgledao ko što mi sad izgledaš? Ja samo pijem kafu, šta? Ne pričaj. Kako ti skidam sad ko ništa? Dobre komšika, ja nisam za Zdravko, on... Ja. Aj, pući samo u sobu ti pokažem nešto. Ma jok, nema potrebe, mislim, što? Ti tako dlaka svuda, sam po ruke. Ajde, da nas obično nisam, da nas nešto... Pođi sa mnom u sobu ti, ali Što još... ga komšika, pa šta bilo, mislim... Pođi sa mnom!
Dođi si kaži. Slušaj ga, pa nisi ni kafu popila. On sad otišao sa Živkom i ja sam se, to recimo, Živke oslobodio. Sad će... Cvrle, dođi, ponesi napitak, dođi. Šta je bilo, Zdravko? Gde gori? Vidi, gledaj, daj mi sad taj napitak. Zdravko, a tebi će sada voleju sve žene, a? I Živka i Slađi, svi ćete se volite. Super je ispalo, Cvrle, super si... Gledaj sad ovako, kad izađe Slađa iz kupatila, kaži joj da dođe odmah kod mene kući. Kaži, možda neće onda da dođe, ali nema veze, kaži da sam dobio sedmicu na loto. Eto, ona voli pare, pa... Ću kažem. Kaži sedmicu na loto dobio i čekate obe ručke kući. Molim te, važi? S obe ručke, može. Znači sedmicama, si zapamtila to? Jes, tufnasta. To. Bilo je fenomenalno. Da mi neko rekao, svako provedem i... Strašan si, majke. Pa ne bi da se falim, ali dugogodišnje iskustvo je učinilo svoje. Nego nešto razmišljam, da sam te ranije sreo, možda bi bila Tutina mama. Jeste ko je? Naš sin bi bio lepši, bi bio neki kaki onaj ružan kiđavo. Život je enigma. Da, slažem se. Kad ćemo upoznaš s majku iz Ćaleta? To, dođi brzo. Bolje da im prvo pošaljem slike. To nije loše. Ću uzem neku pozu. Možemo da idemo za slavu kad bude. Vidi. Šta se dešava? Živka i tata. Tata i Živka se volu. A to je lepo. On je bre možda glumu nesto. A nije stvarno, pogledaj šta... Juj, šta radi tata? Živ. Šta ti je tebe sad? A to treba budeš srećan zbog tate. Neće da ide Višnja da igra domine i tako. On sam našao ljubav. Mislim na devojku. Da. Pa nije mene žao zbog tate. Nego mi je žao što će Živka mi bude majka. A nemo paći, mora bi. Nemo paći. Tuta. Moje. A imam ideju. A šta misliš da mi idemo da u šopi radimo isto što oni rade, a? Mi možemo sad za jedno 5 minuta opet, a? Misliš da kako ćemo po krevetu je kao tata i Živka? A? Ali hoćeš? Aha. A da me ne laziš? I daću ti sve što ti nisam do sada dala, aha? Ajde, nemoj da paći samo, ajde, kreni. Nisu one čokoladić mi dasi sve. Sve da ti dam, ajde. Laziš me. Ajde, polazi. Ajde, idemo. Ja slobodno, tata, zabavljajte se ti Živka, nema ništa, nikakvi problemi, ajde. Čekaj, kaj ga pogleda, ja neću ga gledam. Ja da sve utavi isto. Sa mnom će objasni neke stvari. Čekaj, evo, ovako ću da smislimo to. Gledaj, pazi. Tata, slušaj. Gledaj. Kiša. Pa kako ne bi želeo to? Gusi. Gusi. Ja bi to najviše želeo. Dole, vrati. Dole se nikad ne smeje, vrati, tako. Ću uzem neku pozu. Možemo da idemo za slavu kad bude.
Možda će da zove. Ali evo, tebi i tati slatko. Neće, ponovit ćeš 15 puta i će da zapamati. Ništa, zdravo konju jedan. Pa ja kad mi ulati ovako... Kaži kako je to. Hoš ti majmuna ti pokažem. Ja, kad si se nervira. Ček. Što dobro ova kafa. Vađi sada na sobu! Ja mu ga daš ono, da ja osjetim kako sam kuvernali dižem, znaš, kako se ja tu. Vidi, šta se dešava. Nado, odi, Naki, komšinice, ajde.